Dobran svima. Hteo bih da vas obavestim da sam upravo u Republičkom javnom tužilaštvu podneo krivičnu prijavu protiv Aleksandra Vučića i Andreja Vučića na osnovu informacija koje su bile prisutne u medijima, društvenim mrežama prethodnih 20-ak dana vezano za navodne uticaje pomenute dvojice, znači predsednik Republike i njegovog brata po pitanju uzgajanja opijata u poljoprivrednom dobru Jovanjica. Radi se o informacijama koje su bile prisutne i dostupne svima. Radi se o informacijama koje su uznemirile javnost. Radi se o informacijama koje ne mogu ostaviti nikoga ravnodušnim i ne smeju ostati na nivou Twitter istraga ili prosto političkih dnevnih zaključaka. Mislim da svi građani Srbije zaslužuju da znaju istinu. Istina mora biti dostupna svima. Istina može biti samo jedna. I insistiram da nadležni organi, a samo kroz tužilaštvo, odnosno zakonom utvrđene postupke, možemo dobiti sve one potrebne podatke, odnosno utvrditi šta se zaista desilo. Ili su oni koji su optuživali govorili istinu i postoji onda osnovi sumnje protiv imenovane dvojice, protiv Aleksandra i Andreja Vučića, ili su svi oni koji su to iznosili prethodnih dana, prethodnih nedelja, govorili gnusne laži, neistine i optuživali predsednika Republike, njegovog brata i što bi naravno doveli u pitanje njihovu dalju odgovornost za iznošenje netačnih informacija, neistinitih i za uznemirjavanje javnosti. 20 dana sam čekao, 20 dana niko u državi, niti od onih koji su iznosili napade, koji su držali konferencije, koji su na Twitteru sprovodili istrage, nisu se obratili ni jednom nadležnom državnom organu. 20 dana ni tužilaštvo nije ex officio, odnosno po službenoj dužnosti, podnelo krivičnu prijavu. Ja sam sa mojim punomoćnikom, advokatom Đukićem, sastavio krivičnu prijavu koja u sebi sadrži faktografiju, odnosno vremenski poređane dokaze u smislu izjava koji su iznošene po ovoj temi. Nismo kvalifikovali krivično delo, nismo se bavili kvalifikacijom krivičnog dela, to je pitanje tužilaštva, ako utvrdi da li postoji neko krivično delo da kvalifikuje, već samo smo izneli sve ono što je bilo prisutno u medijima i na društvenim mrežama. Vremenski poređano sa subjektima, odnosno licima koji su to iznosili. I mislim da svi u državi zaslužujemo da dobijemo konačno odgovor. Da li je ovo tačno? Da li su optužbe tačne? Ili se radi o gnusnim lažima, klevetama, o stvarima koje stvarno prevazilaze sve normalne okvire? Sve normalne okvire političkog delovanja, različitih političkih stavova. Ovo nije pitanje dnevne politike, ovo nije pitanje kako gledate na određen političkim temama. Ovo je pitanje da vi kažete da predsednik države, njegov brat, štite nekoga ko proizvodi opijate, ko se baje prodajom droge. I da kada čujete da će neko podneti krivičnu prijavu, kažete to je lažna krivična prijava. Prethodna dva dana kada je objavljeno da će biti predata krivična prijava, mi smo zasuti informacijama da se ovo radi zato što je u pitanju lažna krivična prijava. Kako može biti lažna krivična prijava? To znači da su onda ovi navodi koji se navode u krivičnoj prijavi lažni. To znači da oni koji su iznosili prethodnih 20 dana optužbe na račun Aleksandra Vučića i Andreja Vučića su nam u prethodnih 48 sati rekli da je ovo sve neistina. Imali smo situaciju da je jedan sudija, da ga ne spominjem, ne imenujem, sudija političar, sudija koji je oslobodio Gnjilansku grupu, na Twitteru daje besplatne pravne savete, koji navodi da ako se ovo pokaže da je netačno, da će postojati odgovornost onog ko je podneo krivičnu prijavu, verovatno u cilju da me zaplaše da ne spremam da podnesem krivičnu prijavu. A i ovi stručnjaci što su govorili o svim ovim stvarima, pa kad su čuli da će se podneti krivična prijava, javljaju se da su spremni da mi dopune krivičnu prijavu. Pa što nisu do sada napisali to? Pa imaće priliku, neki pozove tužilaštvo pa nek dopune, ne kažu sve što imaju. Ne kažu to što imaju. Ja sam kao dokaze sa mojim punomoćnikom priložio njihove izjave, njihove navode, njihove tvitove, njihove konferencije. I rekao, izvinite, ljudi, nije normalno da u Srbiji ovo ostane na prostom zaključivanju ko koga voli i ko kome više veruje. Tužilaštvo mora da utvrdi šta je istina.
da bi mogli da idemo dalje. Uz dužno poštovanje prema našim prijateljima u Južnoj Americi, ovo nema ni u južnoameričkim državama. Ovo je zaista neviđeno. Ovo je skandalozno. Držite 15-20 konferencije, objavite 150 tweetova i... Ali nemaj krivičnu prijavu, ali nemaj da se istražuje. Ali da reaguju državni organi, a kad tražimo da reaguju državni organi, jel to mi ne verujemo u institucije. Ja verujem u institucije, ja verujem u postupak, ja verujem u postupu u skladu sa Ustavom i zakonom, ja verujem da tužilaštvo jedino u sud može da utvrdi šta je tačno i šta se desilo. Tako da, siguran sam da ćemo u kratkom roku videti šta će tužilaštvo dalje raditi, postupati i da će prikupiti potrebna obaveštenja činjenici da će nas obavestiti, da će obavestiti se u javnost. Ima li osnova sumnje protiv Aleksandra i Andreja Vučića ili ćemo po ko zna koji put videti da su lažno bili optuživani od strane onih koji sam naveo u krivičnoj prijavi. A govorim i o Đilasu i o Jeremićevoj partiji, o Aleksiću, o svima onima koji su, o nebrojeno njih koji su se prethodnih nedelja bavili on temom i optuživali Aleksandra i Andreja Vučića. Pa da vidimo da li se Andrej Vučić čuo s telefonom, ne u poslednjih 6 meseci, nego ikada. Da li ga ikad sreo, video, da vidimo ko je to i kako štitio. Ili ako nije štitio, da kažemo da je neko lagao. Da je neko lagao javno Srbije. Da je neko iznosio najgore laži i klevete. I da za to mora da snosi konsekvence. U najmanju ruku moralne i političke. U najmanju ruku. Osim što govore da je reč... Da je lažno prijavljivanje krivično delo. Dakle, da li vi smatrate da su Andrej i Aleksandar Vučić krivi s obzirom na to da ste podneli krivičnu prijavu? Pa to je fenomenalna konstrukcija da oni koji su ovo iznosili kažu da je ovo podnošenje lažne krivične prijave. Pošto sam ja u krivičnoj prijavi naveo njihove izjave. Njihove izjave. Šta su oni govorili? To nisam ja govorio. To su njihovi navodi. Ali oni danas i juče kažu da će ovo biti lažna krivična prijava. Lažna krivična prijava na osnovu njihovih navoda. Pa to znači da su oni govorili neistinu. Da li to znači da oni već danas nama priznaju da je ovo sve neistina? Što se tiče mog stava, ja Aleksandra i Andreja Vučića poznajem kao čestite i časne ljude. Ali ne mogu da ostanem ravnodušan po ovim informacijama. I smatram tužilaštvo mora da ih proveri. Smatram da tužilaštvo mora da ih proveri. Moj subjektivni odnos prema Aleksandru i Andreju Vučiću nije upitan. Ali ovo mora institucionalno se proveri. Ovo mora država da proveri. Ovo mora tužilaštvo da proveri. Ali ponavljam, oni koji su iznosili optužbe iz poslednjih 48 sati tvrde da će ovo biti lažna krivična prijava zasnovana na njihovim navodima. Ova krivična prijava isključivo sadrži hronološki, faktografski složene njihove izjave. Ja nisam kvalifikovao, moj advokat i ja nismo kvalifikovali krivično delo. Nek tužilaštvo sve proceni. Nek sve ispita. Samo da vidimo sada, je li to oni unapred govore su ovo lažne optužbe bile njihove? Ili i dalje veruju to? Ja sam objedinio njihove navode. Pošto oni nisu imali hrabrosti da ovo podnesu. Pošto oni nisu ovo uradili, a pričaju o ovome 20 dana. Nažalost, ni tužilaštvo nije pokrenulo sam postupak. Ali pored toga što kažu da je reč o lažnoj prijavi, deo lidera opozicije, ali i deo medija naklonjenih Draganu Đilasu, kaže da se zbog slučaja Jovanjica vodi borba između dva klana unutar SNS. Šta vi kažete na to? Pa, kako bi da kažem, s jedne strane kažu da je autokratski režim i diktatura, a s druge strane onda kažu da je podel u SNS-u. Samo da se opredelimo, ili autokratski režim ili smo podeljeni. Da li neko ima sumnju da postoji podel u SNS-u da mi to ne bi rešili na glavnom odboru u 24 sata ili 48 časa? Da mi to ne bi raspravili i čuli šta misli većina u stranci? Pa to je, narod kaže što je babi milo, to je snilo. To je se snilo. Prosto nemam pametniju rečenicu u odnosu na takve glupe tvrdnje. Kakve liče obračune? Oni su optužili predsednika države i njegovog brata da su pomagali nekom u izvršenju najteže krivične dela. Ali da ne ispituje tužilaštvo, nego da ostane na Twitter tvrdnji, da ostane na Twitter istrazi, da ostane na konferenciji njihovoj, 5., 10., 15., 20. I koliko god vi trudite se da odgovorite, uvek će neko steći utisak, pa možda nešto je bilo, možda nije,
E sad da proverimo da li je nešto bilo ili ništa nije bilo. Ne može da bude poluistina u pitanju. Ili se ovo desilo, ili su ovo lažne optužbe koje su sadržane u ovoj krivičnoj prijavi. A što se tiče lažnog prijavljivanja, ako bi se to utvrdilo, znači da su Aleksić, Jeremić, Đilas i čitava gomila iz Saveza Srbije iznosile klevete i laži protiv Aleksandra i Andreja Vučića, a eventualno bi moglo se postaviti pitanje da li bi me Aleksandar i Andrej Vučić smatrali da sam ih oštetio ovom prijavom. Da sam ja podnosilac prijave. Pošto je to ovaj stručnjak, sudija, političar, iznosio kao verovatno meni pretnju da mogu da odgovaram za podnošenje prijave. Znači, ili su oni govorili istinu. Jeremić, duše Jeremić je tu ispao poslednji, ovaj Aleksić je popularniji od njega. Je li Aleksić? Miki Aleksić. Da, iz Trstenika. On je tu, vidim, bio najagilniji. Samo mogao je taj uvaženi gospodin da napiše nešto na sroči, da podnese, da javi, a ne da drži besmislene konferencije bez bilo kakve konkretizacije. Evo, pošto oni nisu smeli, ja sam sročio sve njihove navode i rekao, molim tužioca da proveri. Tako da nema nikakvih podela, to je potpuna glupost, u cilju da se pobegne od ove teme koje su mislili da će biti za njih političke isplativa i eksploatisane. Ali ovo nije prvi put da se napadaju članovi porodice Vučić, kako vi gledate? Nije prvi put, ali ovaj put bi rekao da je otišlo ubedljivo najdalje. Bilo je razne gluposti, od Franša, od Karađorđeva, od autobusa, od Malina, od ne znam čega je sve bilo. Gomila, verovatno sam preskočio pola, ne mogu da popamtim. Često se sa Andrejom i šalim na tu temu, tim glupostima, ne znate šta ni pametno da kažete, da kada navode da sve što vide, pomisle da neko ima ili da je stekao u nekom kriminalnom radnji, jer polaze verovatno od svoje vizije i autoprojekcije kako su oni vladali, kako bi vladali. Ovaj put je, po meni, Dara prevršio meru i otišao stvarno predaleko. Ovaj put je predsednik i njegov brat optuženi da su trebali nekom da pomognu i da ga sakriju od odgovornosti za proizvodnju opijata. Ovo je sada izašlo iz svih okvira racionalne komunikacije. I ono prethodno je bilo nepristojno. I ono prethodno je bilo ružno. Posebno kad se deca diraju, kad se porodice diraju. Uvijek ste juče Jeremić i oca mu spominje. Ne znaju više šta da rade u toj bolesnoj mržnji. U toj bolesnoj mržnji iz kompleksiranosti. Ne razumaju. Ali da, još jednom ponovim. Ovo sad mora se istera do kraja. Ovo ne može da ostane. Mi smo tvrdili, a vi ste nešto odgovorili, niste dovoljno dobro odgovorili. A mi mislimo da je to ovako, a vi mislite da je ovako. Sad ćemo da vidimo kako jeste. Ponavljam, istina može biti samo jedna. Nema dve istine. Nema dve istine. Moja očekivanja tužilaštvo, obzirom na uznemirenost javnosti po ovom pitanju i na društvenoj opasnosti ovakvih informacija, hitno krene postupanje. To smo tražili u razgovoru sa Republičkim javnim tužilaštvom, odnosno zamenikom koji je primio ovu krivičnu prijavu. Tražili smo da ovaj predmet ide na hitno, odnosno urgentno procesuiranje, odnosno utvrđivanje činjenica. Mi nismo predlagali ni koje će tužilac izvesti dokaze. Nek tužilac možda izvede koje god hoće dokaze. On nije vezan za krivičnu prijavu. Ovde je samo navođenje izvora informacija kojima mi potkrepljujemo krivičnu prijavu. A tužilac nije vezan ni za kvalifikaciju krivičnog dela, nije vezan ni za izvođenje dokaza. Možda izvede sve dokaze za koje smatra treba i može da sasluša koga god treba, može da odredi koje god treba dokazne postupke i može da kvalifikuje kako god želi ako smatra postoji krivično delo. Ponavljam, ili su ovo netačni, lažni navodi, gnusne laži, ili imamo ozbiljan problem u državi. Ko se treba da bude saslušan? To morate pitati tužioca. Pretpostavljam da će morati biti saslušani i one koje sam ja označio kao potencijalno sumnjičena i oni koji su tvrdili da se to desilo. Izvor informacija. Svi ovi koji su bili hrabri na Twitteru, svi koji su bili hrabri na konferencijama za medije, koji su tvrdili da imaju podatke, činjenice, pretpostavljam da će biti pozvani da obrazlože i dokumentuju, argumentuju odakle je to njima poznato. Kako vi znate ko je s kime pričao telefonom? Kako vi znate s kim sam ja pričao malo pre telefonom? Ili s kim ste vi pričali telefonom? Odakle im te tvrdje? Kako to znaju? Sad će morati da obrazlože odakle su to sve tvrdili. I kako su tvrdili. Slušam vas, izvolite.
još jedno pitanje. Vi ste kao građani, kao svojstvo ste podneli? Ja sam kao Miloš Vučević podneli. Jeste u Beograd došli službenim automobilom ili privatno? Proverite. Pa recite mi vi. Evo vi proverite. Ako mislite da je to najvažnije kako sam došao, proverite. Morate proverite kojim sam autom uopšte vozim. Došao sam kao fizičko lice sa mojim punomoćnikom. I sve ostalo proverite. A sve ostalo proverite. A sad ako mislite da je, ako mislite da je to pitanje, ne, ovde pitanje, da li je predsednik države optužen, osumnjičen za teško krivično delo? To je pitanje. A proverite, ja ću vam dostaviti koliko ja trošim na službena putovanja, gorivo i sve. Možete da uporedite s kim god hoćete. Ako nemate više, hvala vam puno. Izvolite. Kako komentarišete pokušaj Boška Obradovića da upadne u Skupštinu Srbije i udaranje zastavom o vrat? Ljotićevac nastupa fašistički i to je to, nema šta. Ono što je posebno uvredljivo za sve građane Srbije da je zastava Srbije kao simbol svih građana. Srbije je simbol državnosti korišćena za jedan vandalski, fašistički, huliganski čin. Neće vas građani tako pustiti u Skupštinu. Građani vas puštaju u Skupštinu na biračkim mestima. A tako se ne ulazi u Skupštinu Srbije. Tako se ne ulazi nigde, ni u kafanu. A posebno je zabrinjavajuće, frustrirajuće da se zastava Srbije, zastava svih građana, zastava koja treba da nas sve objedini, pod kojoj svi moramo da stojimo, pod kojom svi moramo da stojimo, koristi za razbijanje Skupštine Srbije, koja predstavlja dom svih građana ove države. Šta da kažem, to je lice i naličje njihovog ponašanja. I dokaz da oni ne preze od njočega. Hvala. Možete samo pokušati, samo stanu prikratno.